I ja dve drtine matore. Šta bi? Kako posluhu porati? Kome? Čemu? Na sceni je Jovana Jeremić, koja ima 29 godina iz Beograda. Gledamo tvoj jutarnji program. Odlično. Tako je. Pa sad ne znam, jel to sad, šta mislite, Nego- ako se nego već bolje- zove Jovana Jeremić, jel Ja ne znam šta. Nego vidim ja nešto je porasla. jel to olakšava ili otežava njen ili da menja prezime? Ne bi mogla još jedna Jovana Jeremić. To bi bilo... To bi Previše. bio odličan duet. Ali ona jedna je sasvim dovoljna. Jedna je i Jel I imaš ti- neponovljiva. Jel imaš ti još neko prezime rezervno? Devojačko, Milanov. Milanov, vrati devojaču. Da. Da budeš Jovana Milanov. Za muziku da. Za muziku da, eto, Jovana Milanov. Ali nemamo ni jedan glas Zašto? Ognjene. Aj, Dragane, zašto? Pokazio si mi sve vreme, ovo je dobro, treba. Ne, ja imam ovo, vidiš. Gdje je kamera? Ima ovo i ima ovo. Šta je to, mili. Bože, kako je? To se zove reuma. To se zove, savite vi reuma. ovako. Ovo je Reumatitis. kontra-like. A ovo je da nije. Šta je to, brate? Pa nije, gotovo. A šta znači da ne To valja? se zove Ne, dikt. može ovako, to je to. A ovako? A ovako vidiš kako je. Šta to znači da kaže ovaj drugi? Šta ne, Da šta ćeš znači? morati ti da se angažuješ. Kod njega su karte. Bože, majko, mila. Cura je divno spremila. Čini mi se da je više obratila pažnju na, što je jako lepo, na svoj izgled, frizuru. Vežbanje pred ogledalom ti je bilo fantastično. Svaki pokret je proračunat i mene je to prosto impresioniralo. Međutim, pevanje bi moralo da bude malo čvršće, malo izražajnije. Tekst je morao da bude ubedljiviji, jasniji i zato nisam glasao ovoga puta, a uzdam se da u ove sitnice pevačke to će Ognjen da prihvati i da sredi njegov tim i on i vidimo se početkom baraža. Ako mu se ne naljuti koleginica, ne znam šta Znači ćeš. ovo Ognjeno, vidiš. To znači baraž. To znači, baraž. Ne, to znači glas produkcije. Molim produkciju. Je li imaš neko nešto da doda ili da Ognjen odluči? Ja bih rekla samo da Jovana izgleda stvarno kao zvezda i dostojna je ove scene. Lepa, mlada, visoka, zgodna. Baš onako kako jedna zvezda treba da izgleda. Sad je pitanje, najlepše. Jovana, jel ti sviraš nešto? Gitaru. I nastupaš sa gitarom inače. Jeste. A mi to nismo mogli sad da čujemo u prvom krugu, jer valjda To će biti, A što to će nije biti došla ako sa prođe. gitarom? Zato što nije dozvoljeno u prvom krugu unošenje Šta? tih nekih Nisu elemena. oružje nije dozvoljeno. Dolazili su s Pa trebate harvama, doći- flautama, Nisu pa dozvoljena skopusima. nikakva pomagala. Tako je, ovde je glas. A što nije došla sa gitarom? Ja, na primjer, bi možda glasao da je ponela gitaru do Ne Ja smeju se- pomagala. ja To ti se koristiš nadam u pomagala, ali sledećem na sceni krugu. ne može. A da, ali što ne mogu pomagala? A jel imaš gitaru ovde? Jovana? Imam u kolima je. A što ne bismo sad čuli akapele sa Dobro, gitarom? Kola Viki, su joj u Viki, centru molim. grada. Ne tiče, može ako je gitara blizu, ako vi Despić misli želite da je da... to veslo, on doživljava gitaru kao veslo. Čujemo, možda će nam Na prineti lepo više. Dobro. Pa nastav, jedino, Viki, ja se slažem da mi od sledećeg kruga ubacimo, ako neko zna za performans da nešto uradi. Flauta, harfa, violina, Tuška gitara. bina. I tako se i pravi zvezda, bude malo drugačije nešto. Pa ja sam očekivao ovde neke harmonike, bajo, violine, farmenke, gitare. Razumeš, ja stvarno očekujem te stvari. Ja sam imao veoma veliku želju da bude to tako. Pa i ja. I onda dođu bajo i to kao ja znam. Pa ajmo da im šta? damo šansu. Ja svakako ti dajem šansu da Bravo. se pojaviš ponovo i da vidimo ovu varijantu zaista. Gitara, violina, Tuška bina. Sve u Već drugom šta? krugu. hvala Jovana Milanov. Samo da čujemo, da, i njenu podršku. Tetka, kako se osjećamo? Ma super, ja verujem moju Jovanu. Jovana je jaka, uspeće ona. Ona ne odustaje. Prije 7 godina je pokušala i nastavlja dalje.
Molim lijepo, Jovana, moram ti reći da je zaista naglasila koliko je tvoja volja jaka i koliko inače nikad ne odustaješ u životu, pa eto ovom prilikom... Samo napred, Jovanice, pobedit ćeš. Uspećeš. Nema sad nazad svakako, Jovana za tebe. Jovana Jeremić na sceni pokidala. Šaljemo ti ljubav. Hvala Jovana, ideš kao ognjenu, čestitamo još jedan put.